Bok, evo nas u Party Gamers. Danas ću vam pokazati jednu retardiranu igricu sa oružjem. Kao ti si neki jarac i radiš oružje. Ako mislite da je ova igrica retardirana kao što ja mislim, ostavite like. Yes. Ok, sad se nešto vari. Ajde, ja mrzim ovo bojanje štita. Mislim neko da ja igram ovu igricu, a u stvari igrao sam je. Pa da vam pokažem eto malo kako je retardirana. Retardirana. Video. Ste čuli ovo ko je rekao vidi ovo? To moja sestra gleda crtiće. Ajde. Napraviš kao oružje nekim kozama, jarcima, likićima nekim, onda oni idu u rat. Evo ga, kreće rat. Oni se bore protiv ovih tipova. Ajde. Ubit ću ga, ubit ću ga, ubit ću ga, ubit ću ga. Ajde. Ovo je bilo gadno. Ubika. Glupana. Ok, to je to, pobjedili smo. I osvojili neke stvari.
Uglavnom, ako vam se ova retardirana igra, ako mislite da je retardirana, ostavite like, pretplatite se na naš kanal i napišite neki komentar šta mislite, ima li još neke retardirane igrice koje ste vi našli ili nešto. I to je bilo to, bok.